Nalazimo se u restoranu gde ste vi često sedjeli sa Džejem. Kako je izgledao izlazak sa njim ovde? Ovde smo svaki dan bili. A izlazak sa njim, znači ovo je bila dnevna varijanta, a izlazak sa njim, to nikad se nije znalo kad će se doći, kad će se završiti, kad može, trajalo je i do 12 popodne neki put, ako se nađemo sa prijateljem. Evo ovde smo sedeli za ovim stolom, ovo je prebio kafić, pa je sad pizzerija i ovaj, za ovim stolom ovde, evo tu su i njegove naočare, tu si igrao Remi, ovde smo završavali sve naše obaveze, dođemo ovde na kafu, kažem, Jay je zvao ovaj, za ovaj, za ovaj, ok, zovi, dogovori kad šta, kad putujemo, cijela organizacija ovde bila. Znači, nismo, ovo nam je bila i kancelarija i kafić za kafu i za bilo koji početak i uveče ovde kad krećemo, naravno tu se parkiramo i da li treba da idemo autom, avionom, ovo je bila baza. Ovde sam došao, u stvari kad me prvi put zove da dođem, ovde se došao 95. a srednju školu sam završio na Drotčelu, dve ulice, kad me zove, znaš, Johnny, da dođeš, Cara Dušana 5, kako ne znam, rekao, ja sam u Visokog Stevana završio školu. I onda smo došli tu, upoznao sam Iću, upoznao sam Žiku, upoznao sam Ciska, upoznao sam Kizu, upoznao sam Ćelu, Pličketa. Ma svi su ovde prošli, ovde mnogo ljudi. Ako nije bio u Bombu, Bombo diskoteka je bila večernja varijanta, onda je tu u kafe Dorčor, pored Kale Megdana. Zvali su ga kao Džejo Kapić. Pa dobro, mislim, pošto i Mića njegov brat, naravno, ovo nam je druga kuća. Juče se desilo, tačnije sinoć, da se cijel Beograd oprostio od Džeja. U 21 čas sa terasa, zgrada, kuća, puštene su Džejeve pesme. On živi na 25. maju, tu, u toj zgradi. I, mislim, kako se desilo, on je ustao u 10 sati, tu je bila Dara, prijateljica njihova, bila je Andrijana koja je non stop sa njim i on je tu sa Darom, naravno uvek Dara njega mnogo volela i on je volio Daru i oni se tu ispričaju, naravno bila je tu i uvek Jay malo popijen, normalno tu sa Darom i Andrijana je otišla oko 2 sata u nabavku, on je rekao Dari da ode u spavaću sobu, da mu izluftira sobu, hteo malo da prilegne, pa kad se vrati Andrijana iz kupovine, pošto je stvarno poštovao mere, nije izlazio nigde, nedelja, ručak, dok je Andrijana došla, to se desilo. Otišao je, kako, mislim, to mu je i želja bila, to je 100 puta rekao, ono auto, kaže, da zaspim i da se ne probudim, znaš, mi naravno kažem, daj, Džej, šta je lupaš, ajde, bre, znaš. Posle toga Andrijana me ne zalesa, on došao je hitna pomoć, leže, kao što je, mi smo, 100 puta smo spavali zajedno i on imao ovde isto to, imamo Kasandru. Pa ono, kad se ugojio, kaže, vidi kako se Kasandra ugojila. Jay, samo kao da je, misli, zaspoje i to je to. Kako se osjećao prethodnih dana? Okej, bismo se čuli preključe. Bilo je dogovora za ona s prijateljom Mostar i da odemo 2 dana, da vidimo samo kako ćemo šta, da, pošto je tu jedan prijatelj hteo nešto, pa njih 5-6, pa da ostanemo. I pitao Johnny, hoćemo da ostanemo? Znaš, odemo 2-3 dana da budemo. Rekao, ajde, ovako, ništa ne radimo, možemo tamo, imali smo mnogo, mislim, u svakom gradu smo imali prijatelje. Bosna, Hrvatska, Slovenija, Makedonija, Austrija, Nemačka, cela Evropa, Amerika. Kakav je Jay bio kao prijatelj? Najbolji, najiskreniji, velika duša, čovek koji, ja ne znam, ne mogu da se setim, ali milijona anegdota tu, ne, 3 studenta ima tu, koji je tu fakultet, ne znam. I on ima neki problem, on je to znao da reši. Da reši telefonski. Ne znam, za promenu pasoša, za bilo šta, za promenu avionske karte. Johnny, alo, naravno, gde god se obratio, vrata su mu bila širom otvorena. Pričalo se da je godinama, čak i do poslednjeg dana, kupovao u jednoj pekari i da je hranu ostavljao pored kontejnera za ljude kojima treba. Pekara na ćošku i ova ovde pekara. Isto sam rekao, isto jedno jutro u Budvi, onako jampi tu, vidi
ovi ljudi što radi u gradskoj čistoći tu, i on se vozio s njima onako u 6 ujutru. Vozio se tu na kamionu i to. Kad posle, kad je se probudio, čujemo da hoće da daje otkaz ovima u gradskoj čistoći. On posle zove, moli da im ne daš, mislim, nisu oni ljudi krivo, on je njima pevao, on je provozao se jedan krug, ali to je bila atrakcija, Jay tu, to je Jay. Pomagao je svima, kada je njemu bila potrebna pomoć, da li su njega kolege zvale, da li su njemu nudili pomoć? Pa znači, ne postoji čovek koji nisu za 25 godina, pogotovo njegova karijera koja traje od 87. Znači, ne postoji čovek, evo vidite, dok pričamo, znači, ne postoji čovek da se nije javio da kaže... da kaže šta vam treba, jer vam treba šta, i da, mislim, da ja im se zahvaljujem ovom prilikom. Oni znaju vrlo dobro koji su ti, znači, da pomognu šta god treba, da jave da su tu, samo, mislim, ova situacija ne dozvoljava, morat ćemo da poštujemo mere, ali Jay će ostati u našim srcima, mislim, veliki krug ljudi, mislim, kad saberete godine i saberete dane, to je mnogo, mnogo, mnogo prijatelja. Jay je imao operaciju srca pre 3 godine. Koliko se njegov život promenio nakon operacije? Pričalo se da ne može ni da peva. Da vam kažem, te glasine, ja sam jedini merodavan. Dozvolili se tu neki kolege nešto da ocenjuju Jaya kao pevača i to sve. Meni je samo žao što nema, na primjer, isto tad kad su pričali, to moram da vidim, isto kad smo radili arenu, taj koncert u areni pre 6-7 godina, i kad mu je malo onako došlo, razumeš, isto je to počela priča, pijano, znaš, ne može da peva, jasno, i onda smo mi to održali, jedan sastanak, bio je tu Mića, bio je tu Žika, bio sam ja tu i kažem, Jay, znači sad, organizator, ja mislim da je Nicky Sky organizovao tad, uzimamo telefon, zaključavanje i tako. I on je samo jedno 3 dana odmorio pred koncert. I ako budu, ja ću zamoliti kad prođe ovo sve da se taj koncert, da se, ne znam, oko tih prava, da se to stavi na YouTube i mogu da poslušaju kako se peva. Peva je, znači, kao violin, ali normalno kad 2-3 dana, kad si onako umoran od puta i kad te sastavi malo, dodaš alkohol, normalno je da to ima reakciju. Inače, ja mislim, i zadnji snimak imao nešto u studiju, isto je mnogo lepo otpevao, ne znam da li je to kod Panče, i to baš je lepo otpevao, ono, normalno grlo traži odmor i to, ali nije imao odmor, zbog prijatelja kojih se hteo da ispoštuje, to mogu i oni sami da... Znate kako, došao je tamo, sačeka ga, ajmo ručak, posle toga vamo, ajmo bombo, i zagledivanje do 6-7 ujutru. Trebaš da ustaneš u 9, da letiš avionom, da ideš u Švajcarsko, da ideš i to. To je mnogo jak tempo. Mina Kostić je rekla da je poslednjih godina imao probleme i da je to rešavao alkoholom. Da li je to istina i šta se dešavalo u poslednjih godina u njegovom životu? Pa desila se ta smrt njegove sestre i to sve, ali taj alkohol je bio najveći problem, ali moraju ljudi da shvate da on nije pio neku količinu, da kažeš da je popio sad lupan flašu alkohola. On je to nekako, imao je taj, on je nekako, da kažem, pijucko. Nije ono, znate šta je pijanac? Pijanac je kad popije flašu alkohola, 2 flaše, i ono sve, ono, naš, on nije padao od alkohola da je bio pijanac pa da se tetura tu po ulicu, nego on je pijucko, ovako kafica, evo sad i ovo, Jay, da, šta ćeš kafu i to, daj mi da mali viskić, ono, znaš, i to je tako, onda, pa kasnije još jedan mali, već na drugi, treći, ja krenem, dobro, i Jay, dosta, šta ti je, tek sam uzeo drugi, razumeš, iako je bio 4. jer je on takav bio, nikada ga uka, znaš, i tako kad smo nešto počeli da pričamo o doktoru i o tome, pričamo, on kaže, John, ja evo sad ću da idem, kad budem otišao u Austriju, tu pregledat ću se. I tako, uvek je on imao, ili, na primjer, nešto kad, bilo je tu i situacija, na primjer, kad sam ja nešto mu ozbiljnije neke stvari pričao, on to časkom prebacio. Lupam sad,
grdim ga, na primjer, do aerodrama i on u jednom trenutku kad Johnny vidio, ja vidio i ono prebaci me, ono, šibice njegove. Nikad nije nešto ga je našao da je rekao ajde ti bre, nemoj da mi pričaš ti šta ti znaš, ono. Ne, dobro, Johnny je naš, uvek onako kao dobro, okej, bre, šta ti je, znaš. I onda i kad dođemo tamo, ali naša, mislim, sreća naša, u stvari nije sreća, no, ljudi su nas mnogo volili. Bio je pevač koji pravi posao. Mislim, svaki pevač ima svoju publiku, ali on ima, to je Aca Lukas, on, Sina Sakić, on ima publiku koja pije uz te pesme, koja pravi posao, koja pravi bazar. Ne podcenjamo ove moje kolege koji se bave nekom drugom vrstom muzike. Ali što se tiče Sina Nadžeja, to je ta publika koja troši u kafanu. I onda je sve, mislim, bez obzira i ako je nešto pogrešio, oni mnogi kažu, ma daj pevar uleti, nema veze, ajde on samo, znaš, ono levo, desno, on, ali on za to vreme dok ja pevam, on igra tu, tu je prišao, tu su deca, tu su klinci, slikaju se selfi, njegove anegdote, stavi anđel na glavu i to, o to misli to, grlio, ljubio sve, razumije. Da, neko je rekao Jay se ne sluša, Jay se pija. Naši prijatelji uži krug. U restoranu Nostalgija, na primjer, koje, to su naši mnogi prijatelji bili kod Marka, koji je slušao Jay u 6-7 i Sina na ujutru. To je ta emocija, to je ono, onako za našu dušu. Ljudi plakali tada? Ma. Sekli se. Kako je izgledao taj njegov nastup? Neke anegdote, znamo da je bio jako duhovit, snalažljiv, zabavan. Nikad se nije znala prva pesma. Nikdo, otprilike. Znači, ono, nabino, nikakvu koncepciju nismo imali. Ni za uživo emisije, ni to. Samo od sebe. Kako da objasnim? Prva pesma Sunce ljubavi, posle toga ne znam, imati pa nemati tako nešto i posle idemo, budim se često po noći, Kiri Gali Migule, Abi Bibijana, Čvakalica Makalica, upap, to je to. A pamtite li vi neku scenu da vam je ostala onako upečatljiva? Da vam kažem, on je meni uvek pred očima, ja evo kad čujem pesmu tu je on ispred. Pa šta da vam kažem, mislim, bilo je... Ne znam kako da vam opišem, to je neka energija velika. On kad se pojavi, kad podine ovako... I kad on kaže, ono, može, op, prodomar, to je on. Imao je težak život, da li je pričao o tome? Pa pričao je to, on je tu odrastao u doma i to sve što mu se desilo... Ali to je sve krenulo od 87. godine kada je snimio tu, kad se pojavio, znači bio je skroz upečatljiv u odnosu na ove druge. Dovoljno ovo samo. To je ono. I kad se pojavio na Mesama, zar ja da ti brišem suze, posle to krenulo sa pokojnim Rakom Đokić, naravno Marina je uvijek bila uz njega, žena koja mu je sve dala u životu. Futa, Zlaja. I onda pokojni Raka Đokić, tu je Brena. I oni smo, tad je krenuo onaj veliki koncert sa Ajam i sve ono ostalo. Naravno, moram isto da pomenem isto i sad i Tonija i Draganu Mirković koji je neizmjerno volio, znači Tonija i Draganu. Znači, nema šanse i novogodišnje to se ide kod Dragane, to naravno uvek sa poklonom, on je baš obožao. Zajedno su i radili početku na turneju. Da li su zdravstveni problemi poslednjih godina uticali na njegov život, na karijeru? Da vam kažem, kamo sreće da je samo nešto malo osjetio, da kaže jao, da dođu, da ga onako dok je živ, da ga pokupe, da ga odvedu i da mu urade ono kako on kaže generalku. Nego otišao, kako je otišao, samo to je bilo sekundu.
Pamtite li vi neku anegdotu? Pa šta znam. Ne znam više. Ne znam više čega da se setim, ali... Ma bio je, nemam pojma, ne znam, sećam se. Ma unapred je znao. U Švedskoj gore ulazim u hotel, prizemna soba dole. I o meni kaže Johnny. Kaže ova soba i kao, kaže ovaj za sovera, kaže da nas uradi neko kao. Bila je pre toga jedna pljačka nekog našeg supevača. I on je odmah razmišljao. I sad imali smo taj neki novac, nije to neki novac bio. I onda ono njegovo, razumeš, on je to stavio ispod jastuka, da. A on je spavao tamo, ja sam nasuprot njemu spavao u drugom krevetu i bile su to neke slike. I sad ja sam tu, kad sam zaspao, onako malo uži krevet, ja sam se okrenio kako sam, ono kako sam prebacio organ, ja sam oborio sikle, slika i slika kad je spala, kad je to puklo, ono u 6 ujutru, kad je on skočio onako mali krevet, da se su kao, Johnny, neko nas radi na sover. Znaš, bio. Znaš, tako, znaš kakav je to skok bio, ono, znaš, ono, kad je puklo, ja sam se isto probudio, naš obori sliku, on skoči, kaže, Johnny, neko nas radi na soveri, ako je to znamo, to sve, ali takav je on bio, eto. A pamtite li neku neverovatnu scenu sa nastupa, sva što se dešava? Oni, mislim, to što pričaju, to, jer ne može, mislim, mi nismo imali problema nikada. Jer smo imali mnogo jake prijatelje, to sve, a prijatelje od prijatelja je prijatelje od prijatelja i drugo nema koga nije znao. Znači, mnogi su sad, evo ako pričamo do 87. Ako smo otišli 95. ili 2000. 2005. To su klinci bili koji to je bilo poštovanje number one, znači niko to nije, čak i da ispričaju nešto, da čuju nešto od njega, to su... Da budu sa njim, da čuju priču, da čuju istoriju. To više tako vreme neće doći i ove kombinacije, to što smo on i ja prošli, biće doći će druge, bit će tu veliki koncert, bit će to, mislim, neko će i da dovede i više ljudi, sve to stoji, ali ta atmosfera, na primjer, to je taj sajam, koji je bio u ono vreme u najveće restrikcije benzina i bez reklame, bez ičega, bez sponzora, 30.000 unutra, 5-6.000 napolju, minus 10, ne znam, mogu, ok, arene, marakane, bit će toga, svaka čast i to sve, ali i onda da na meni pesmu to vreme pokojnom Kneletu, evo i dan danas se piše i to sve, tad ko je sve bio živ, zna se ko je bio živ, znači, takvi ljudi to ne postoje više. Doći će neki mlađi normalno, ali taj kalibar i to ne. U posljednjoj emisiji, to je s njegovom gostovanju, gostovao je sa ćerkom, zajedno su opevali pesmu. Bio sam tu, opeva Marija isto, Marija povukla, ona voli to i opevala je Teško živeti, opevala je Slaviju sa Džejom i Vesa je baš mnogo lepo emisiju radila. I tako mislim da smo još jednu pesmu i tako odvodnje to posle malo James Browna i uvek na humor, na... I znaš, i Vesna, znaš kada dođe ti imaš gost u emisiji i kad ide emisija, ono, znaš, ono, kao ladna voda, znači sve pije gde god ga pitaš, nešto pipneš, ima šta da kaže. Da li će Marija nastaviti muzičku karijeru? Pa svi ćemo tu da pomognemo. Nas, ono, mislim, možda je ovaj Jay onako, mislim, uz nju je, ali kao, ma jok, sve ono, mojne, ali bit ćemo tu svi da je pomognu, što da ne. Marija možda da krenje njegovim stopama i mi ju podržavamo. Ćerke su baš bile vezane za njega. Marija juče izjavila da je nekako uvek nedostaje otac pošto nije živela sa njim i... Dobro, Marija, on je tu na Dorčevo bio na 25. maja, oni su bili u Kotežu, ali Marija je stalno tu dolazila ovdje u kafić uvek. Odemo na ručak, odemo tu, dođemo na kafu, ona se radi. I
Tu je bilo često, Ana pogotovo, Ana jedno vreme bila tu sa njima i posle toga se udala, ali tu su deca, uvek je on to taksi dođe, pogotovo sad i Anina deca, tu su klinci su oko njega, Adriano i mlađi. Ja mislim, pre par dana su bila deca kod njega. Slušajte. Evo, to je taj mali bomba na koncertu, koji je kao klinac sa 5 godina, i on je bio Balkanskom ulicom, zvao ga i Džej, koji je sa 5 godina hteo da se šiša na ćelovo i cijela ulica da peva Boba, on svira gitaricu, bio je sama na emisiji. Da, da, i hteo da bude u domu kao Džej. U Džej i marama crvena i cijelu ulicu terao da u ono vreme da drži upaljače. Da, da, on je gostovao na koncertu 95. u Sava centru. Ja bih se kao klinac, ali sad je bio na Balkanskom ulicom sad, sa gitarom, svira gitaru. Svira pop, ali bio tu sa nama. Džej mnogima pomogao na početku karijere. Pa evo ja, mislim, da kažem, na primjer, znaju Bombo i u to vreme Željko Samadžić, Želja, on je, mislim, bio mnogo popularan i on je nedeljom radio kod Džeja u Bombo i to su lepi trenuci. Onda naš brat Vlada Georgijev, znači, kaže, Vlada, ne postoji gazda koji je toliko bakšiša dao sem tebe. Vlada isto razvaljiva. Jednom novom godinu smo bili zajedno kod Džeja, OK Band, to su nam braća, Aca Peović, evo ga Bom, Aca Peović, Željko Vasić, sve naši drugari koji su to radili. Lupam, Željko Vasić radio četvrtkom, Peović radio petkom, Marko Bulat, pa onda i eto, to je, znači, malte ne, 5-6 ekipa koji su potekli iz Bomba. Ono, kad je tad bilo, koji je krajem 90-ih, 96, 7, 8. Kada su uspeli u karijeri, kada su postali poznati, jesu, da kažem, setili se Džeja u tom trenutku? Kako ne? Kako, Željko Šašić, Aca Lukasačić, Peović, Saša Matić, Dejan Matić. Ja. Nema šanse, zato što smo mnogo proveli zajedno i imali smo isti krug prijatelja i tu smo dolazili, znači bili smo na svim rođendanima, svadbama i to je bilo baš terevenka velika. Luka Šašić, onda Peović, Saša Mati, Dejan Matić, OK Band, Lexington Band, Magla Band, evo Magla Band, to su isto naša braća. Radili su koncerti u areni, radili su dva koncerta u Sava centru i radili smo Sarajevo Skenderije. Mislim, pre nego što su sad, vidite sad Magla. Eto, sve je to neki način, sve je to bio Džej.